ugovor je sporazum raskinut s bivšim trenerom, sada već Kuzmanovićem. On će vratno karijeru nastaviti negdje u inostranstvu. Naravno, morali smo da rešimo taj kadrovski problem. Čini mi se da nešto mnogo dilema nije bilo oko izbora novog trenera. Marko Vidojević je novi trener Fudbalskog kluba Radnički, njemu nije prvi put ovde da je u Pirotu, ali on će verovatno malo više i o sebi i možda od tih 11 godina koliko je prošlo, kako je zadnji put bio ovde u Pirotu. Želja nam je da igramo onako kako smo igrali u proteklom kolu i protekle nedelje. Na kraju nema rezultat, ne govorim samo o rezultatu od 5-0 koji je bio, nego govorimo o igri i odnosu prema igri. Nadamo se da ćemo jedan takav odnos zadržati u narednim utakmicama. Želimo da igramo, da vratimo publiku na stadion i naravno ovo jeste i takmičenje u kome želimo da pobeđujemo. Ja više puta smo to pričali i razgovarali. Mislim da po svim ovim uslovima koje ovde imamo u Pirotu nama pripada mesto i takmičenje u prvoj ligi. Da li ćemo u tome uspjeti, verovatno ne zavisi samo od nas. Nažalost, svi znamo da ima i drugih stvari u planu fudbalskih u svemu ovome, ali kažem, za sada bih samo voleo pre svega da imamo dobar odnos prema igri, da dobro igramo, a valjda će i svega toga doći i rezultati.